Sve Rančiću, hajde sad da budem iskren, svakam čast, prijatno sam iznenađen što ste ovde, vi ste nadzor, radi se o deonici koja je izuzetno teška, pre nekih mesec dana sam ovde do Berovice prošao džipom, bubrezi me još vole, ali ono što je bitno, to je da se otvara ovaj put i da će se do Berovice moći da stigne. E sad, s obzirom da je bilo različitih komentara, ja ću vas zamoliti da kažemo i zbog ovih ljudi koji rade ovde u teškim uslovima i zbog ljudi koji žive i u Kamiku i u Prisjanu, recite mi šta se radi, o kakvim radovima se radi, šta se nasipa, kad će sve to biti zaokruženo. Da budemo pošteni, rade Srđan Minić i Era Trans, to je konzorcijum. Izvolite, sve ostalo vi. Na početku da vam kažem da dugo ja znam sve naše nekategorisane i seoske puteve. To znam, jedini, jedini gori put od ovog je put prema Cerebdelu, za kojeg ja, nažalost, u ovom trenutku nemam rešenja kako sanirati. Znam da su ogromna sredstva potrebna, ali o tome kasnije da ispričamo malo o ovom putu. Da. Ajmo da krenemo redom. Prvo ću vas pitam, jeste vi bili nadzor u Prisjanu? Naravno. Ono nije bilo, ljudi nisu zadovoljni kako je urađeno. I ovamo neće biti zadovoljni kad budemo završili. Zadovoljni su sve dok radimo. Kad se počne, kaže, trebalo je još to. I to su priče iz godine u godinu i selo u selo, sve iste. A da vam kažem nešto. Ali vi faktički ovde probijate put. Ovdje se nije moglo. Moći će putničkim automobilom u Berovicu. Tako je. To je uspevao samo sadašnji kmet koji je Jugićem prolazio. Sada će moći svi da odu do Berovice. Naravno da je Prisjan saniran. Da bi ste imali, ne znam da li ste imali prilike da zabeležite u vreme samih poplava i samog nevremena i posle nevremena, kako je to izgledalo. Ja imam kompletnu fotodokumentaciju, bio non stop na terenu, pa sad i pogledajte kako to izgleda. Znači, nešto bolje. Pa nije nešto bolje. Znači, sasvim prohodno za putnička vozila. Ajmo Prisjan Kamik. Put od Prisjana do Kamike je bio maltene neprohodan iza Ladu. Ja sam prolazio. Iskusni vozači su mogli Ladom, neiskusni ni Ladom nisu mogli da prođu. Ja sam džipom išao sa Svetom. Tako je. Sada je to sasvim korektno. Ostaje još jedan mali deo, sada buldozer zateže ovaj niveletu samog puta i prolazi valjak od 13 tona koji će da to otpegla i to će biti mnogo trajnije deonica između Prisjana i Kamika nego s ovom strugotinom koju smo mi dobili od Puteva Srbije. Tamo je nasipano zaglinjenim kamenim materijalom koji je mnogo, mnogo bolji za seoske puteve. Dugotrajnije. Znači, sad sledeća faza je valjak. Tako je. Tako je. I onda imate put od... Ajmo sad Kamik. Kamik Berović. Ovo je to. Tačno. To je put koji ide prema Petrovcu i deli se desno prema Berovici. Taj put je kaldermisan verovatno još pre Drugog svetskog rata. Ali sam ja imao prilike da pokušavam zimi da prođem tu i buldozerom i kombinirkom čistići sneg. Nema šans. I nismo uspevali da se probijemo. Tako da će sada imati stvarno korektan put da mogu da i svojim traktorima, da putničkim vozilima stignu do sela, da imaju jednostavno vezu s gradom. To je za ceo ovaj kraj, nije samo za Berovicu i za Kamik. Ljudi, treba ih razumeti. Oni su dugo čekali. E sad neke stvari ne znaju i onda izvođači reaguju s pravom. Te ne znam, pare namenjene za Prisjan Kamik, za Berovicu otišla Prisjan Kamik i tako dalje. Jeste, poznati su... Dajte taj deo. Još na početku javne nabavke se znalo koji su poznati pravci gde ćemo mi da radimo. I to je Kamik Berovica, to je Gornja Držina Manastir Sveti Nikola, to je selo Jalbotina, glavni put kroz samog sela u Jalbotini pričam. To je put koji se sanira u dužini od kilometara i 200 od
prema Pasjaču i Sinjoj Glavi, ali u deonicama najkritičnijim, znači nekde oko kilometar i 200 najgori onaj dela mržljak, ćemo sanirati. Onaj mržljak, ono je katastrofa. Tako je, tako je. Imamo Presečki potok kao poznatu deonicu i sve ostalo su mesne zajednice. Dobro, ajmo ovo mi recite, ovo oko para. Niko meni je uzimao pare. Ovo što je jedno, to je jedno. Ovo što je drugo, je. To mi objasnite. Za sve putne pravce, da ljudi ne licitiraju, priča nema ovi potrebe, uzeli, pa ovamo nema. Pa tamam poslam, nismo mi od juče da bi se igrali tim stvarima. Za svaki putni pravac su opredeljena sredstva, to je usvojila i Skupština. Naš predlog, verujem da je najbolji, prateći sve puteve u Pirotskoj opštini, ove nekategorisane i seoske, odabrali smo pravce za koje ljudi imaju godinama zahteve i nadam se da ćemo na ovu stranu zadovoljstvo sve to završimo. Ograničena su sredstva, nemamo mogućnosti da širimo. Sa sredstvima koja su ograničena za pojedine putne pravce, troši se do poslednjeg dinara. E sad, ako je ostalo još nešto malo, nećemo mi stati tu. Dobro, znači pare za... Opredeljene pare za ovaj put biće potrošene do samog dinara. Znači, put od Kamika do Berovice, tu pare nisu trošene. Evo sada radimo i imamo određena sredstva koja ćemo da potrošimo. Da, i ovaj put, oni kažu 500 metara će pa će dostanu. Dok ide ovaj put? Pa ne znam da li ste imali prilike da prođete, recimo da buldozer je išao do sela i vratio se. Buldozer je sada za teže put između Prisjane i Kamika. Dobra. Ali sada možete, ja sam išao puntićem, sada možete malte ne putničkim automobilom bez nasipanja da stignete u Berovicu. A ide li nasipanje? Nasipanje ide, naravno. Do Berovice? Do Berovice. To im kažete, oni kažu neće, 500 metara pa neće. Možda će da se preskoči neka deonica. Imamo 1000 kubika za Berovicu. 1000 kubika. A to je nekih 4 km, znači nemoguće, negde s 1700 kubika bi mogli da zatvorimo ceo put. Ali postoje odlične deonice, jednostavno ne treba da se sipa. Znači tu ide ravna se, pa onda ide rizla. Nema rizla, ovo je završni sloj, ovo je mlevena asfaltna mešarina. Ovo, sad ide preko njega. Ovo je mleveni asfalt, da bom. On sad izgleda kao da je to nešto prljivo, zbog toga su se ljudi... Dobro, sad posle njega ide valjak. Naravno. Sve do Berovice? Naravno. Od Prisjana pa sve do Berovice, valjak će da prođe više puta i to će da se... To znači za neki dan ja do Berovice mogu da idem slobodno? Kolima. Odlično. Tako je. Kad se očekuje završnica? Pa ja stvarno ne znam kakva će vremenska prognoza da bude, ali... Vreme je odlično narednih dana. Ako nema kiše, ja računam da već do kraja nedelje budemo privršili... Imate dobro vreme. Budemo privršili... Znači ovo radi konzorcijom? Radi konzorcijom Era Trans, Srđan Minić, Kubik Trans. Tri su učesnika za sam zadovoljan. Mi smo počinjali... Momci rade dobro. Rade odlično. Bilo je primetbi, ako vi to kaj, bilo je primetbi, čuo sam ja, međutim, naravno iz neznanja, da materijal koji sipamo između Prisjane i Kamika kao nije dobar. Bolji je od ove asfaltne strugotine. To vam ja kažem. Dobro, vi se bar... Tako je. Nije vam prvi put. I to će, naravno, vreme da pokaže. Kad završite ovo, šta ide sledeće? Pa dogovor je da paralelno napadnemo Gornju Držinu i Manastir Sveti Nikola i Pasjač i Sinju Glavu. Ja sam se spremao da idem zbog ove emisije što radim za Cerev Del i za Sinju Glavu. Kažu... Voleo bi da odete. Da, otići ću, ali čekam prvo vi da završite pont. Evo, drugarskim kažem da morate da krenete u ribarskim čizmama. Vašim džipom ne možete tamo da prođete, to je... Ne, ja imam žučka, nemam džip. U Cerevdel s ovim? Ne, neću. Samo džipom? Ni džipom ne možete u Cerevdel. A Sinju Glavu? U ovom trenutku... Sinju Glavu možete džipom, naravno. Dobro, a u Cerevdel... Tamo ni džipom ne možete. Zašto? Zato što je neprohodno. Voda, šta? Voda, blato. Voda, iskopano, kolotrazi. Tako je. Pa tako je bilo i ovde. Cerevdel je daleko gori. Jel da? Znači ima gore od ovo što je bilo. Mnogo gore, da. Sve rači ću. I nažalost, ja stvarno nemam, i kao tehničko lice u ovom trenutku, nemam reš. Imam, ali je to papirno skupo. Počev od rešavanja pravno-imovinskih odnosa za put. Tako je. Pa, projektna dokumentacija. Dobro, ali da znaju meštani. Tako je. Da znaju meštani.
Ovo može da bude najbolje, zna se kad prođe asfalt. Asfalt će da prođe kad bude para za sve. Naravno, ali treba ljudima obezbediti. Ja stvarno znam sve ljude u svim selima. Znam i ko živi u Crev delu. Ja sam mnogo puta tamo bio. Šteta je, porodica je jedna koja čuva i konje i koze, imaju nešto malo ovaca i svakodnevno se ujutro dovozi mleko. Evo ja, mleko, da, mleko ja obećavam da ću da idem u Crev delu. Ako napravim put, svakako. Možda i pre toga. Do tad peške možete. Teško u ribarskim čizmama možete. A neki džip, neki tank? Pa, evo kažem vam kako čovjek vozi Nissana na kojim je stavio kamionske gume, podigo ga i jedva prođe. Svako, tamo, on je iskusan vozač, vozi stalno tim putem. Dok se ovo stiglo, još koliko ima do Berovice? Još 3,5 km. Još 3,5. Tako je. Dobro, to će do kraja nedelja, ako Bog da. Put nije samo što se nasipa, on je raščišćen, da, prethodni radovi, drveća, da vome osvetljen i što je jako dobro, u zimskom periodu kada padne sneg, moći će da se čisti, do sad nije mogla mašina zimi da čisti. Mnogo vam hvala.